prednosti se upoznaćeš drugu kulturu, dobit ćeš dosta životnih kontakta. Igraćeš košarku i završćeš školu. I bit ćeš taj neki najlepši život, studentski život. To je najlepši život. Živiš na kampusu, 20.000 ljudi, svi tvoje godište, dole, gore, godinu, pogotovo ako si košarkaš, ti si NBA zvezda. Znaš koja je razlika između zvezde na fakultetu i zvezde na NBA? Pa to je, ti si veća zvezda na fakultetu nego što su NBA. Sigurno. Evo, pita neke momke koji su igrali na tim ozbiljnim fakultetima. Ti ono, ideš kampusom, tebe gledaju svi. Znaš, ti si taj. Evo ga rad. Da. Barem sam nešto imao karijeri. Ali, ješu malo. Da, kako malo. Ne, pa ti znaš, ti im playmakeri, im su pevci. Mi se uvek durimo, moramo, znaš. Uvek. Imaju te prednosti, znači ono. Šta su mane? Pa mane su, znaš kako, odlaziš od kuće, da kažemo, to može biti i mana i plus. Ali nisi sa svojom porodicom.